Hajdemo da sumiramo i da poređamo. 5. mesto pripada... Sponzor kanala je udruženje na 2 točka. Dragi ljubitelji kanala i poštovaoci skutera, dobrodošli u još jednu epizodu u kojoj ću vam predstaviti top 5 najkomotnijih kruzerskih skutera za visoke vozače koji uglavnom imaju problema da se smeste, da pruže noge, da im bude komotno tu između kolena i upravljača. Tako da, narednih 5 modela verujem da će biti pogodni i udobni za sve one koji su visoki, koji su viši od 190, od 195. Svakako da tu postoje modeli koji su takođe komotni i ovog puta neka ovo bude neki moj izbor i neka moja preporuka vama u ovoj kategoriji A2. Popuste i benefite koje nude partneri ovog udruženja pogledajte u opisu ovog videa. Evo nas ovde ispred salona, odnosno u pozadini salona Autoprometa. Naš prvi model je Zontes 368E za koji ja verujem da je pogodan visokim vozačima. Sa nama je i model, mnogo hvala, pre svega. Ovo je Milan. Milane, koliko si visok? 1,93 m. 1,93 m. Ajde, zauzmi neki položaj koji je tebi onako komotan. Možeš i noge da pružiš. Ja mislim da ljudi koji su visoki preko 190 generalno imaju problema da se upakuju, ali ti se tu spakuješ. Ok, Milan ima malo duže noge i ako se okrene pun radijus, svakako da će tu doći najverovatnije do nekog pipanja, jel tako? Dobro, da. Položaj, prema mojoj nekoj proceni, za ljude više od 190, ovo bi bio jedan od izbora koji je svakako možda i izbor za visoke ljude, a Milan ne bi bio prvi koji vozi jedan tako komotan model. Milane, mnogo hvala. Ništa. Da, vidimo se, srećan rad. Dakle, ovo je samo jedan od modela koji bih ja preporučio višim ljudima, odnosno visokim ljudima. Ovaj model stvarno može da bude jedan od potencijalnih izbora ukoliko tražite komociju, udobnost, dobru zaštitu od vetra i svemu tome slično. Idemo dalje, ajmo da vidimo koji je to sljedeći model koji može dobro da stoji visokim ljudima. Stigli smo i na naše drugo odredište, ATV Nautika. Mlađa domaćin kuće ATV Nautika. Mlađa, dobro jutro. Dobro jutro, poštovanje, samo skuteri Jovane i svim vašim pratiocima. Hvala. Mlađo, molim te sedni. Ok, ti nisi visok 190, 195? Nisam, 183 ili 4 je sad, možda to s godinama ide, pa ću reći 183. Bitno da se ne smanjuješ. Ne. Sedi, molim te. Ok, teško je zamisliti da imaš 2 metra, ali relativno komotno, pruži noge, skroz, dakle... Evo, pružem noge, nisu skroz ispravljene, ali su neki ugao od 15-20 stepeni. Ja lično ne volim da vozim skroz pružim nogama, onda bolje legnem kući, ali iskreno ovaj bal ugao da možeš malo da ispraviš. Noge je skroz ok. Oslonac za donja leđa je ono što zadržava u stvari taj što možda neko traži komfor ispravljenih nogu, ali meni lično to odgovara, za donje leđa potpora je skroz ok. Da li ovaj model kupuju visoki vozači? Itekako, da, boga mi imamo, iznenadili bi se kad bi vidjeli koja je visina vozača, su kupili ovaj SR4, niko nije došao da je rekao znaš da je malo duži, da je malo drugačiji skroz. Sama visina vozača, da kažem, odgovara i visokim i zbog čega? Zato što sam korman se nalazi znači iznad stomaka, tako da nije baš, ne nalazi se na grudima, naravno ipak je ovo skuter, ali nalazi se na pristojnoj visini, tako da moje ruke nisu dole, nego su u nekom opuštenom, komotnom položaju. Da li imate test model? To sam zaboravio da pitam. Test model, da, naravno, test model nismo imali do skoro, ali vraćen nam je, test model je tu. Itekako je prisutan i pozivam sve zainteresovane kome se sviđa kako izgleda ovaj motocikl, koga zanima kako ide, da dođu u salon ATV Nautike Svetoliko Nikačevića 1, da isprobaju demo model i da daju svoje utiske bez ikakvih obaveza. Mlađo, divno, mnogo ti hvala, puno sreće u daljem radu. Hvala. Svakako da ću biti vrlo iskren ako kažem da na ovom modelu ja trenutno imam malo više mesta za noge recimo nego na Zontesu 368E.
nekako kompaktnije mi je, sedište mi je udobnije zbog ovog podupirača i nekako osjećam se da imam više mesta između svojih kolena i upravljača. Sad, da li zato što je upravljač visoko ili ovo sedište me tako tera i podnice da se malo bolje opružim, ne znam, nisam siguran. U svakom slučaju, ja bih rekao da je ovaj SR4 Max malo komotniji od Zontesa 368e. Evo sada dok sedim na svom Zontesu, primećujem da su recimo podnice na SR4 Maxu možda malo niže. Onako, malo možda niže, idu mi malo onako tu i rasterećuju mi položaj nogu. Mislim, još jednom ću reći da mi je malo komotniji SR4 Max, sedište mi je malo onako konkretno urađeno, jer je imate tačno ivice da popuni moja donja leđa. Nemojte se iznenaditi ukoliko me u narednim godinama budete vidjeli na jednom od ova 5 modela. Dakle, ja model isključivo biram po komociji, po položaju sedenja, kao što sam ranije rekao, pa tek onda po performansama, karakteristikama, svakako da je cena također izuzetno važna. Da ne bude posle odjednom Jovan vozi neki drugi motor, valja probati sve, treba dati šansu svim brendovima. Pa hajde da vidimo šta nosi dan, šta nosi noć, a šta nosi neka naredna godina. Ohoho, ko je će on? O, evo ga. Evo nas ovdje na parkingu Delte BMW-a, tu sa nama je BMW C400 GT, jedan od najkomotnijih skutera jednocilindraša u ovoj kategoriji A2. Sa nama je domaćin kuće, Nikola, koji će nam na trenutak i predstaviti ovaj model. Nikola, pre svega, hvala ti na vremenu. Reci mi tvoje viđenje ovog modela. Da li njega voze visoki ljudi? Da li je njima komotan? Ti si visok, koliko? 1,90 m. 1,90 m. Molim te, sedi na model da vidimo kako on tebi stoji i uputi nas malo. Uglavnom, ovo je C400 GT za 25. godinu model. Što se dimenzija tiče, on je isti kao prethodnih. Tako da, pogodan je za više ljude. Mogu lepo da se smeste, svakako. Noge napred, kompletno se ispruže. Čak i kada se volan savija, ne bi trebalo da smeta višim ljudima. Da li je ovaj C400 GT za ovu 2025. godinu dostupan i kao test model? Dostupan je naravno. Ovdje kod nas u Delta Motorsu može da se proba. Imamo više test vozila, tako da potrebno je samo da zakažete test i to je to. Neke inovacije kao što je veliki ekran od 10,25 inča, podesivi vizir. Ono što je dosta bitno, bezbednost. BMW uvek radi na bezbednosti, pa ovaj motocikl je opremljen sa ABS-om i ABS Pro sistemom, poznatim kao Cornering ABS, što u ovoj klasi motocikala je retkost, odnosno u klasi skutera, da kažemo, do 400 kubika je retkost. Tako da, ništa, treba probati. Mnogo ti hvala na vremenu. Nema na čemu, tu smo prije. Vidimo se. Sad ovo je situacija. Što se tiče položaja sedenja i neke udobnosti i komocije, rekao bih da ovaj C400 ima drugačije ove podnice gde stoje stopala i mislim da je čak za neki santimetar i komotnije u odnosu na SR4 Max. Da, rekao bih da jeste. I ono što mogu da osjetim nekako na ovom upravljaču, a to je, ako ga poredim s ovim prethodnim, kao da je za pola santimetra ovaj upravljač viši. Znači, kao da se nalazi na malo višem nivou, što bi meni donekle rasteretilo, recimo, gornji deo tela. Tako da, ako pričamo o nekoj komociji i veličini, u mom slučaju, a siguran sam da bi to i visokim vozačima dobro došlo, za sada BMW C400 GT je
komotniji i od 368e i od Vogue SR4 Max za dlaku. Moj neki osjećaj. Tako da za sada je on favorit meni što se tiče komocije i prostora i same te veličine. Dok me nisu napustile misli što se tiče samog BMW C400 GT, rekao bih da je na BMW C400 GT taj upravljač malo, čak možda i malo viši nego na Zontesu. Je sad u mojoj glavi tu se javlja mala konfuzija. Da li je upravljač viši ili su te podnice dovoljno onako malo duboko, odnosno da su dovoljno dublje tek za toliko da ja mislim da je upravljač viši ako ih poredimo u odnosu na položaj mojih kolena ili nogu. Nisam siguran. Čak možda je to i tu negde neke visine. Stvarno, teško mi je da kažem. Ali, eto, sam odnos ručica upravljača i položaja nogu i kolena generalno trenutno ide na stranu BMW-a C400 GT. A koristim ovu priliku samo još jednom da vas podsjetim da u opisu ovog videa možete vidjeti sve benefite članstva udruženja na 2 točka koje već od prošle nedelje broji više od 100 članova. I verujem da je najveći razlog tome zapravo cela ta ponuda popusta koji se nalazi na tom spisku, koji su dobro došli članovima koristeći ih za registraciju motocikla, automobila, za servise, za kupovinu moto opreme, kofera, preslačenje sedišta i svemu tome što možete naći zaista po pristupačnim cenama. Ajmo da pozdravimo ljude. Evo, pre nego što krenemo snimanje, evo da malo medijske pažnje. Znači, skuter godine prema Elf Auto Motor Show, prvo mesto u konkurenciji najatraktivnijih i najpopularnijih modela u 2025. godine. Bravo za DX300. Super. Sa nama je Andrija, predstavnik ove moto kuće, auto moto kuće, sa Sim Crusim Alfa. Andrija je visok čovek. Hvala Bogu, jel tako Andrija? Poštovanje. Poštovanje i veliki pozdrav. Što se tiče njegove konstitucije za visoke ljude kao što si ti, kako bi njega okarakterisao, koliko si ti visok i da vidimo okvirno da li je on pogodan za ljude koji su viši od 190-195? Ja sam visine 197 i skuter je u potpunosti pogodan za mene. Razlog za to je što je to jedan od ramova sa najdužim međuosovinskim rastojanjem na tržištu. Znači on ima međuosovinsko rastojanje od 1550 mm, a ukupne dužine nekih 2190 mm. Ima nisko težište, tako da je generalno i sam trougao, znači sedalni deo, guvernala i položaj za noge tako pozicioniran da viši vozači poput mene mogu potpuno komotno da borave na motoru. Ono što je dodatno bitno napomenuti, bez obzira na te gabarite, on je dalje izuzetno zgodan da bude svakodnevni skuter, ali je, kao što i koren reči cruising kaže, zapravo cruiser, koji je vrlo pogodan za duže ture i što se tiče položaja sedenja, što se tiče udobnosti čak i za 2 osobe i ima izuzetno dobru zaštitu od vetra. Znači, plastike skutera su tako pozicionirane da je po defaultu ovako serijski, bez bilo kakvih dodataka, zaštita od vetra na izuzetno visokom nivou. Ono što je činjenica da visoki ljudi uvek imaju malo većih problema da se smeste u skutere ove kategorije, ali ti evo sa svojom visinom lepo se tu smesti. Bez problema. Da. I ono što je zajedničko svim skuterima jeste nažalost taj predeo tu oko kolena i oko upravljača koji se u nekim slučajevima i mora zanemariti. Prosto za visoke vozače to je u 99% slučajeva neminovnost. Ali ovaj motocikl je jedan od kompromisnih rešenja na tržištu koji može da bude prihvatljiv za visoke vozače i generalno mnogi klijenti su ga tako i profilisali. Andrija, mnogo ti hvala. Hvala vam. Što se tiče samog položaja sedenja, opet komotan, moram reći da možda nije toliko komotan kao BMW C400 GT ili jedan SR4 Max. Opet verujem da ta dva modela imaju ove potkosne podnice malo dublje,
ovo me više podsjeća na moj Zontes 350, odnosno na 368e, ali sa produžetkom, što recimo Zontes nema. Ono što je kod ovog modela meni lepo, a to je što je širok i opet veliki je. Veliko je to sve što se nalazi predamnom, retrovizori. Tako da, to je ono što mene recimo izdvaja kod ovog modela. A druga stvar, što se tiče samog upravljača, opet verujem da je tu negde visine kao jedan Zontes koji smo imali prilike da vidimo. I mislim da je ostalo sve stvar ukusa i sve stvar gabarita. S tim što se tiče samog sedišta kod Simcru Sim Alfe, iako je meni udobno i osjećam se lepo smeštenim u ovom modelu, smatram da je možda sedište malo kraće ako ga poredimo sa ovim velikanima C400 i SR4 Max. Ali u suštini vidjeli ste kako stoji i Andri kao neko ko je visok, tako da definitivno jedan od modela koji ozbiljno treba razmotriti pri kupovini. Ajmo da sumiramo neke utiske, ali pre toga želim da spomenem to da, nažalost, Peda RT3 nije dostupan za snimanje u salonu, tako da viša sila, bože moj, razume se. Ali svakako ću da spomenem i taj model kao jedan od najpristupačnijih modela, novih modela, koje visoki ljudi mogu sebi da priušte. Ima ga na recenziji, ukoliko ne znate o čemu se radi, pogledajte, na kanalu je dostupan svima. I sa tim u vezi, hajdemo da sumiramo i da poređamo te modele koji su prema mom nekom osjećaju najkomotniji, počevši od onog koji je manje komotan do onog koji je najkomotniji. Dakle, opet ću reći, to je neki moj osjećaj, moj doživljaj, svako ima drugačiju dužinu nogu, ruku, leđa, sedalnog dela i tako dalje i tako dalje. Ukoliko ste visok, 190, 195, pa možda čak i viši, topli savjet je da probate sve te modele, jer svi ti navedeni modeli postoje i kao test varijanta, odnosno kao test, odnosno demo modeli. Zakažite vaš termin, probajte i vidite. Peto mesto pripada, prema mom nekom osjećaju, Zontesu 368e. Četvrto mesto, Peda RT3, koji za dlaku ima duži hod da se pruže noge od Zontesa. Treće mesto, Simcru Sim Alfa, dakle model kog smo poslednjeg videli. Drugo mesto, Vogue SR4 Max i prvo mesto, BMW C400 GT. Želim da vi meni kažete neki vaš utisak, ukoliko ste visok vozač, šta je vama ono što odgovara, šta ste od ovih modela probali, da li vi imate problem kao neko koji je visok da se smesti u neke modele i jednostavno dajte vaš komentar na ceo ovaj video. Bilo bi mi zadovoljstvo da ih pročitam i eventualno da vam odgovorim na bilo koje vaše postavljeno pitanje. A do nekog našeg narednog susreta, vožnje ili recenzije, ja vam želim svako dobro i bezbednu vožnju.